Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Vojislavom Šešeljem ispred Srpske radikalne stranke. Profesore? Da li je moguće da ti poznaješ oca, dečaka? On je radio kod Bojića u, da, na Dedinju. Ti si odlazio tamo na lečenje. Otac tog dečaka me je pregledao na CT skener. Veoma je dobar stručnjak. To je bilo pre nekoliko godina. Pre dve godine on je otišao u neku privatnu kliniku gdje su mu tamo ponudili mnogo veću platu nego što je imao u državi. Ali zaista stručnjak prve klase. Predekselans. A kako je do toga došlo? Gledam ja juče sve televizije, skoro sve. Mnoge psihijatre, mnoge psihologe. Evo sad smo čuli i ovog stručnjaka za psihologiju. Ali me jedna stvar iznenađuje. Ja nisam stručan za to, ja nisam psihijatar. Imao sam predmet pravna medicina. Jedan deo tog predmeta je bilo sudska psihijatrija sa psihopatologijom po udžbeniku profesora Nede Zeca. Davno je to bilo. Ali to što sam pomalo čitao i što i poneku knjigu sam pročitao iz te oblasti, čudi me što nijedan od tih stručnjaka nije javno primetio da je ovaj dečak ubica ubio 7 devojčica i jednog dečaka. Po mom mišljenju, to je put ka otkrivanju motiva. Naravno, postoje objektivne okolnosti u kojima živim. Postoji taj uticaj globalizma, uticaj zapadnjaške kulture, koja je antikultura po svojoj prirodi. Postoji taj internet koji dosta našu decu unazađuje, koji bi trebalo kontrolisati. Evo sad čujem da je desetine hiljada izraza podrške ovom činu. To je zločinački čin, iako ga je malo dete izvršilo. I on nije samo na taj način ubio. Je moguće da deca shvate da je ovo video igrica, ovako stravično ubistvo? Pa zato što su tim video igricama. Zato što su opterećeni tim društvenim mrežama. Šta je smrt, šta je dobro, šta je... Pazi, nekad smo imali savez izviđača, ferijalni savez. Išli smo jeftino da letujemo zajedno na izlete. Imali smo pokret gora, nasadili smo šume. Sve sam ja to prošao. I u osnovnoj i u srednjoj školi. Radne akcije. I radne akcije pogotovo. Jeste to bilo ideološki indoktrinirano, ali imalo je svoju svrhu. Sada to nemamo. To je socijalizacija. Deca su sad otuđenija nego što su bila. Iako su na društvenim mrežama. Umjesto da se druže negde u prirodi, u sportu, u zabavi, oni se druže na društvenim mrežama. I to stvara jednu pomalo izvrnutu svest. Dakle, postoje te objektivne okolnosti koje treba razumeti, država treba nešto da preduzme i na tim društvenim mrežama i na internetu. Postoje stvari koje su dozvoljene, a koje ne smeju biti dozvoljene. Znači, propovedanje nasilja prema deci, prema starijima, prema devojčicama, prema životinjama čak, ne smije biti nigde dozvoljeno. To je i našim krivičnim zakonom zabranjeno. A na internetu izgleda može. I postoje ti tamo delovi na internetu, ja to i ne znam, nisam se na to ni uključivao, koji su krajnje morbidni, gde se mogu uživo ubistva pratiti. To mi pričaju ljudi. Ovde je dečak od nepunih 14 godina ubio za sad 9 ljudi, a Boga mi su još neki u životnoj opasnosti, ali je ubio i sebe i svoju porodicu. Šta će on sad od svog života? On ne može krivično da odgovara. Ali on će biti zatvoren u ustanovi psihijatrijskog tipa. Dok je
M48. Ali uz sve mere predostrožnosti, prvo bi dobro naučili da rastavimo i sastavimo tu pušku, da je očistimo, da je podmažemo. I onda smo išli na gađanje, 5 metaka, gađalo se ležeći, puška položena, 5 metaka u okviru pored puške. I onda kad legneš, pa nastavnik proveri je li sve u redu, onda kaže napuni. I posle svih 5 čaura moraš da vratiš. To je bilo strogo kontrolisano. Nisam ja protiv toga da mladi ljudi uče da rukuju oružjem, to je potrebno. Pogotovo sad kad je ukinuto obavezno služenje vojske. Treba da postoji neka obuka. Treba ljudi da znaju. A je moguće da dete od 13 godina ide u streljanu? Pa prerano je. Prerano je. Ali ima takvi slučajeva još. Nije ovo jedini. Juče je Ljubiša Ricić ispričao, koji je generalski sin, da je njegov otac njega u 10 godina i brata 2 godine starijeg odveo u šumu i dao im pištolje da pucaju. I oni su pucali. I pištolji su stajali u fioci, nikad ni jedan ni drugi nisu više uzeli. Nije im palo na pamet ni da im priđu. Jer su oni to iskoristili i pucali su. Možda i to... Predano je. Predano je. Jesu deca da doznala. Deca gledaju i ove western filmove, gledaju ratne filmove. Ali ono što je na filmu i na društvenim mrežama, igricama moguće, to je u životu kobno i to je tragedija. Pa jeste. Ja kažem, preradno je i tu je očeva greška. I druga greška je što se dete dokopalo šifre. On je obavezan, otac je obavezan po zakonu da drži oružje zaključano. Municija mora biti van, odnosno okvir mora biti van drške pištolja, ali dete je sve naučilo. A kako dete zna da napuni, da promeni šažer? Ovo je dete naučilo. Ovo je dete obučeno. Ima iskustva i očigledno je obučeno. I da je u stanju da izvede ovakvo krvavo liče. Ali opet to nije razlog zato što je dete pucalo. Dakle, objektivne okolnosti postoje. Ali postoji nešto duboko, subjektivno, nešto je u njemu kvrcnulo. I to treba psihijatri sada utvrde. Opet se vraćam na ovo. On je ubio 1 dečaka i 7 devojčica. Evo, juče se pojavilo... Šta je razlog? Kažu, ugnjetavali ga đaci u školu. Dešava se to vršnjačko nasilje. Da je feminiziran, da je štreber, da je... Pazi. Svim boljim đacima se prikači taj nadimak štreber. Ja na svu sreću sam... imao se petice do 5. osnovne i onda nisam. Onda sam sam sebi bio učitelj, bilo sam literaturu koju sam čitao. Čekaj, ti nisi bio uvek odličan đak? Ne. Pa srušio si mi. Mit. Najmlađi... Gimnaziju sam završio sa vrlo dobrim uspehom i umalo kecom izvladanja. Pa su ga ispravili na trojku. S trojkom izvladanja sam završio gimnaziju. Čekaj, posle si postao najmlađi doktor nauka. E, onda su već mogli da me nazivaju štreberom, ništa mi nije smetalo. Znaš, ja sam išao svojim putem i odlučio da završim za 2,5 godine. Nemoj da o meni pričamo, da pričamo... Da, ja se slažem, ali ovo sad već postaje ozbiljno. Danas, pošto su svi časovi počeli, svaka nastava u svim školama, osnovnim i srednjim u Srbiji, počela je minutom ćutanja. Nakon toga pojavio se snimak koji ću ja sada poslati našim kolegama iz režije da bi mogli da ga pustimo i da vide naši gledovci, ali evo zarad prisutnih. Nakon minuta ćutanja dečaci su izvadili pištoljni, ovaj plastični pištolj iz ranca i počeli kao iz šale da pucaju jedni po drugima. I sad oni imitiraju to šta se desilo, ta tragedija. Kao prestavu prave o tom. A nije valja u toj istoj školi? Objaviti sve. Ne znam, stvarno, ovo je sad stiglo. To po školama po Srbiji, na svakom koraku. Pazi, deca su to. Poremećena, deca se igraju. Deca su to. I ne shvataju ozbiljno. Još im nije došlo do svesti šta se zapravo dogodilo. Da su ta deca mrtva, da je ovaj postao ubica. Nisu bili na licu mesta, nisu videli leševe dece. Znaš, deca su mali ljudi. I ako neke stvari saznaju, ne razumevaju ih kao odrasli. Sad je predsednik Vučić predložio da se nivo krivične odgovornosti spusti na 12 godina. Možda to nije loše. Mi, srpski radikali, smo nedavno javno zatražili da se menja ustav i da se punoletstvo smanji na bar 17 godina, možda i na 16. Danas su deca inteligentnija nego što smo mi bili.
ranije ulaze u život. Međutim, nivo zelosti ne prati nivo inteligencije. Oni su inteligentni, začas i da nas prevare i da nas obmanu, da nas naprave majmunima. Ali nivo zelosti... Evo vidimo šta Kruna radi od nas, mi ne možemo da se snađemo. Od tebe, Marija. Od 19 godina. Ja se bojim... Meni je Kruna vrlo korektna. Ali ja se bojim, ona je odličan đak. Ajde, Marija, ću ozbiljna je tema. Ovo je opomena da ona jednog dana ne pojavi se ovde kao... Ajmo, s ovom ozbiljnom temom, Marija. Dajte mi neki slobodan dan da ostanem prisebna. Ne bi se danas šalio. A volim šalu i skoro uvek sam spreman za šalu, ali danas... Mučnina je u celoj narodu. Jesi video kako je ogavno što su pokušali političku manipulaciju od ove tega? Pa video sam. Evo, vide... Kako se zove onaj demokrata iz Kruševca? Milivojević. Milivojević, pa Boško Obradović, pa još nek... Video sam, to je odzad. Čekaj, je li normalno da danas dok cela Srbija tuguje, kaže, Vučić kriminalne bande koriste za širenje straha? To oni stavljaju danas na naslovnu stranu. Ništa im nije sveto. Da li je ovo normalno? Pa nije normalno, ali znamo da su nenormalni. Znamo da je to nenormalna novina. I ko je štampa? I šta sad? Ne govorim... Ne vredi. Vidi, Mariću, ovde se desilo nešto što je nenormalno. Što je van svih društvenih normi. Ovde se desio nihilizam na delu, što bi rekao Friedrich Nietzsche. Prošli put sam pogrešno njegovo delo pripisao Schopenhaueru, pa se izvinjam Friedrichu Nietzsche, u lapsu se je bio trenutno. I nisi ni primetio. Tako je govorio Zaratustra. Da. Pazi, Nietzsche je jedan od najvećih filozofa savremenog sveta. Kad se kaže savremeni svet, misli se i na 19. vek. I poznata je njegova teorija nihilizma. On je filozof nihilizma. On je preteča egzistencijalizma po svojoj filozofiji. Ali je ustanovio da je nihilizam ovladao čovečanstvo. I da je Bog umro zato što su ljudi ubili Boga u sebi. A njega optužuju da je preteča fašizma i traže... E, pusti to što ga optužuju, kako on može biti preteča fašizma? On je razvio i teoriju o nadčoveku pokušavajući da se založi da čovek prevaziđe te slabosti koje su se pojavile posle 2000 godina evropske civilizacije pod hrišćanstvom i tako dalje. On je bio žestok kritičar zapadnog hrišćanstva. I da on to prevaziđe tako što će obnoviti moral na višem nekom stepenu. I zato ga je nazvao nadčovek. Ali jednu stvar ispustio iz vida da nadčovek u stvari nije čovek. Ali nema veze sa Hitlerom. Znaš, njega i Wagnera su pokušavali zlopotrebiti. Bila su dva velika filozofa u vreme Hitlera u Nemačkoj. Martin Heidegger i Karl Schmitt. Koji je bio ministar pravde. Teoretska prava, najveći u istoriji. Pazi, oni su bili pristalice Hitlera dok je Hitler otvarao radna mesta, zapošljavao masovno radnike, organizovao javne radove, unapređivao društvo, ali čim je počeo taj sistematski progon Jevreja, malo su stuknuli. Kad je počeo drugi svetski rat, potpuno su stuknuli. I njihovo delo se ne može optužiti za hitlerizam. A jedan marksistički filozof koji se zvao George Lukács napisao je delo... Sačekaj malo, Kruno, što si nestrpljiva? Napisao je delo Razaranje uma. Put iracionalizma od Schellinga do Hitlera. On je čak i Schellinga, veliko ugledno ime, optuživao kao preteču Hitlera. To su preterivanja u filozofskoj nauci. Ja sam protiv toga. Ali taj nihilizam postoji. I ovo je delo nihilizma. A da li je možda ovaj dečko nesvestan šta je uradio? Za njega je to igra, da je neozbiljno, nema svest o tom. Ja sam prvo pomislio da je u pitanju neka verska sekta.
Da je ovaj dečak samo instrument u rukama monstruma, da je u stvari možda pripadnik neke sektor. Jeste, i pomislio sam na Vesku sektor. A videli smo i one njegove crteže. Evo, da pustimo onaj crtež, rendar si video, koji se pojavio na njegovom profilu. Da, evo, to je ova slika, da ne moramo sad i kolege da... Pošto imamo, spremili smo ovaj snimak koji sam malo pre pokazala, ali... Evo, on je sebi ovako... Kako se ovo crteže? Filter ne stavi ovako telefon ispred sebe. On je stavio preko svog lica i to je nađeno na njegovom Instagram profilu. Da, ja ću vam sad reći, malo sam uradila... Mi znamo za slučajeve da su mladi ljudi sebi i usta zašivali i tako. Radi li kod nas kriminalci po zatvorima? Ima takve. Da, da. Ovaj filter, odnosno ova fotografija, inspirisana je američkom horror serijom koja se na naš jezik prevodi kao pročišćenje. To je to što znamo. U filmu zamišljena je američka vlada. U bliskoj budućnosti odvija se jedan dan godišnje kada je sve dozvoljeno, uključujući i ubistvo. To je radnja ove horror serije. I on je očigledno prihvatio to za život. Moguće, a moguće da ima i neka organizacija. Da je neka verska sekta. Ali nadam se da će to... Očigledno je da je sve moguće. Psihijatri i policija sve da ustavlja. Ali juče se pojava teza da ga je devojka ostavila i otu ta mržnja. E, to sad treba psihijatri da krenu baš u tom... Ne, mi govorimo na osnovu toga. Na spisku je bilo više dečaka nego devojčica. Ali je ubio 7 devojčica i jednog dečaka. Samo. Da, tako, tako. Da, dobro, to su činjenice. Meni je odmah to upalo u oči. Mi ne raspolažemo svim podacima. Mi govorimo na osnovu ono što je saopšteno i što čitamo iz novina. Jeste, mi prilično tu nagađamo. Ali ja nastavim da se držim bar nekih činjenica. Kako se te stvari ne bi ponovile? To nam je glavni valjda motiv što tome sad razgovaraju. Kako Amerikanci ne mogu da zaustave, svaki 7 dana se ovako nešto stravično dešava? Američko društvo je već odavno bolesno. Ali naše nije. E sad, ima jedan stvar koji je izgovorio predsjednik Vučić juče s kojom se ne slaže. On kaže da u tom delu Beograda živi elita. Kako reče, krem de la krem. Tako je rekao, krem de la krem. To je najelitnija škola u Beogradu. Ali ja s tim ne slažem. Ko kaže da je najelitnija škola? Ja mislim da je srpska elita još uvek u srpskim selima i u predgrađima velikih gradova. Centri velikih gradova su po svojoj prirodi dekadentni. I to treba imati u vidu. Zato, je li to Ruso još svoje vreme zagovarao vratiti se prirodi? Decu u prirodu. Decu na letovanje u srpska sela, u Srbiji da se letuje, a ne da se ide u ekskluzivna odmarališta. Ali očekivalo se da se ovo desilo u nekoj sirotinji, negde na jugu Srbije, gde ljudi nemaju čega da žive. A ovo je... Deca u pitanju kod sirotinje se nije dešao. Zato što je to najelitnija škola. Ko kaže da je to najelitnija škola? Zašto među decom pravimo podelu koje su deca elitna deca, a koje su deca uličarske deca? Znači da je najelitnija škola. Evo ima najbolje obezbeđenje, najskuplje u Beogradu. Govorilo se da su deca zaštićena, da njihovi roditelji to plaćaju. To je u redu. Škola kao škola možda i jeste osigurana kamerima, policajcima i ostalo. Ali ko će decu od deteta da zaštiti? Ali dobro da zaustavi ništa. Ja sam 89. godine zaradio velike pare. Znam. I to znaš. Deo sam brojio. Ja sam mogao da kupim stan u centru Beograda. I ti si kupio? Ili na dedinju kuću. Ja nisam hteo. Ja sam otišao na periferiju. Milošević me 2 puta ubeđivao da mi dodeli državnu vilu, ja sam to odbio. Iz više razloga. Jedan od taj što nisam hteo državnu vilu. A drugi je taj što nisam hteo da se selim sa periferije. A mogao si i za svoje pare da kupiš? Mogao sam 89. Sad već ne mogu. Poprilično me žena istrošila, znaš. Znaš kako je to? Znam. E, ajde da se vratimo na ovo. Dakle, postoji sad tu... I zalaganje je da se, predsednik je rekao da se na 2 godine... Evo, pročitat ću vam. ...ne izdaju nove... On je 10 mera predložio. 10 mera. Neke su dobre, neke treba sprovesti. Ja bih sproveo i tu meru da se pomeri prag odgovornosti
Da su deca ranije sazreva. Da su deca ranije sazreva. A možda i ne sazrevaju. Ali na 16 ili 17 godina možemo i tak punoletstva pomeriti. To bi bilo logično. I krajnje je vreme. A na zapadu 21 godina? U nekim zemljama. A u nekim 18. U većini 18. Dakle, mogli bi i to da uradi. I onda bi se već ozbiljili i mladi ljudi te dobi. Ali u svakom slučaju, kad u čovjeku nešto kvrcne unutra... Jer tu nema garancije. Tu nema garancije. Evo, nije obezbeđen. Tvoj kriv sad da se kaže, nema krivca. Svi smo mi krivi. Svi smo krivi, to znači nije niko kriv. Dobro, ali da li je porodica kriva? Pojedinačno. Kriva je bolest. Bolest današnjice. Ali evo, prvi... Bolest kojoj je podlegao jedan mladi čovjek, je dečak. Evo, njega su pregledali na psihotestu. Govore o njemu kao genijalcu. Ja malo te govorim. Inteligencija naglo raste kod mladih ljudi, ali ne prati je psihička zrelost. On je u glumačkoj školi, vežba karate. A možda i problem što je bio preopterećen na školskim obavezima. On će da bude astrofizičar. Pazi, ne znam. Moraju deca biti u dokolici. Moraju biti i deca. Nekad smo igrali klikera. Vozili romobil, vozili onu cokolicu na kuglagerima. Nekad smo skupljali sličice, fudbalera, životinjsko carstvo, starih automobila, glumaca, pa smo igrali pola celo, slike belo, jel tako? Lepili u albume, pa skupljali marke. Ja ne znam sad ima li dece uopšte koja se bave filatelijom. Pa devojčice sa lete skupi. I jeste, da. Da, znači sve se promenilo. Može li se nešto od toga vratiti? Evo, vratili su sličice, ali nema više ni u čokoladicama, ni u žvakačim gumama, nego kupiš kesu sličica odmah u trafici. Je li tako? Jeste. Znači, deca ne prolaze onaj period dečijeg življenja. I deci to nedostaje. Ali evo, vidio sam ispred hotela Moskva. E, nisam ni pedagog, nisam... Menjaju sličice. I za olimpijadu, za svetsko prvenstvo u fudbalu. I nisam mogao da verujem. Deca mala menjaju sličice. Pored one česme. Međutim, video sam... Na terazijama. Na terazijama. Međutim, video sam nekoliko zetova i sinova najbogatijih Srba. Koji... sa decom menjaju one sličice. Odrasli ljudi. A šta ima interesantnije od tog dečijeg menjanja sličica? Pa ne nego kažem ovo odrasli ljudi. Pa sad neka sličica je ređa, pa moraš dati pet običnih za tu jednu. Jeste, pa duplikati, pa ima zlaši sličica, pa kapiteni, pa tako dalje. Pa bezazleno je. Bezazleno je ono kad se igra pola celo slike belo. I kad se igra tapke sa sličicama. Ali evo, da, ta ono... To smo mi zvali tapka. Pa smo onda u jedno vreme, pošto je to postala velika pomama među dečacima, a i devojčice da ne bi bile izopštene iz tapkanja, su se i one smo se pridružile, kako ne. I onda su tako išli razredna, uzme na početku jedne smene i pokupi sve sličice, ali lepo obeleži koje je čija... koji je čiji špil, da ne bi tu došlo do nekih pomerenja. Ali evo, kada već govorimo o profesorima i nastavnicima, sećate se, profesore, kada je, imali smo slučaj u Trsteniku, evo, prošle godine, negde u septembru ili oktobru mesecu, kada su učenici ustali i profesorki engleskog izmakli stolice. Izmakli stolice, pa govorili smo o tome. Dakle, kratak je put od izmicanja stolice profesorki engleskog do pokušaja ubistva profesorke istorije. Da li profesorima i nastavnicima, ljudima koji rade sa decom u obrazovnim sistemima, treba dati status službenih lica? Oni su godinama poniženi, degradirani, obespravljeni. Na roditeljskom sastanku ne sme naglas da se izgovori ime deteta koje je problematično i koji ometa sprovođenje nastave. Nije valjda dotle je došlo. Jeste, došlo je. Da, dotle je došlo. Stvari se moraju mijenjati. Evo kako bi to mi radikali promijenili. Prvo, profesori osnovnih i srednjih škola moraju imati neuporedivo veće plate nego što sad imaju. Moramo doći u situaciji kakva je bila u Kraljevini Jugoslaviji, gde je mnogo doktora nauka bilo u gimnaziji zaposleno kao profesor. Miloš Crnjanski je bio profesor, Dušan Matić. A da ne govorim koliko je magistara bilo i u komunističkoj Jugoslaviji među profesorima u srednjoj školi. To je bilo najuglednije zanimanje. Najuglednije, sad nije. Plate su veoma male. To zanimanje je obezređeno još u komunizmu, poznijim fazama komunizma. To prvo mora da se promeni. Drugo, ne smeju školski psiholozi i pedagozi biti forma. Mora na određen broj đaka
tu postoje standard. U školi biti jedan psiholog koji će i pratiti od prvog do poslednjeg. Na njih 1300, pa to nema šanse. Pa ne može jedan na 1300. Naravno da ne može. Moraju se podeliti u grupe. I da prati svoje đake od prvog do osmog razreda. Da zna svakoga u glavu, da ga poznaje, da zna koji su mu problemi i da priskače. Tako je već izabrati da se bavi. To treba da bude slučaj i sa pedagozima. I mora se, ja mislim da je već vreme da se na ulazima u sve škole postave ti detektori, da se otkrivaju metali. Hajmo, vidimo, prodaju drogu u školskim dvorištima. Ej, to je isto. Čak i domari prodaju drogu, deca prodaju drogu. Ovo je strah. Znači, nije nam zakonodavstvo dovoljno zaošteno na tom području. Da. Ja bi za trgovinu drogom izricao kazne doživotnog zatvora za povratnike. Nema većeg zla od toga. Evo, droge i verske sekte. Mi ovde verske sekte ne znamo učešće. Neki su govorili juče. Meni je ličilo u prvom trenutku. Ne znam ni ja. Jeste. Ja se slažem sa vama. Opet govori da nešto ili... Nije to običan film. Opet kad uzmemo u obzir da je on možda zaista bio potpuno u nekom drugom svetu. M je sve pisao i kada je tu skicu pravio. Sve na engleskom piše kao u seriji. Primary targets, koje su njegove glavne mete. Da, samo nagađam. Možemo nagađati. Ali evo da vidimo, sinoć su se okupili građani na Cvetnom trgu i tu su skandirali i tražili ostavku ministra prosvete Branka Ružića. Da li se u ovakvim slučajevima treba tražiti pojedinačnu odgovornost i nagađati ko bi mogao da bude taj... Oni traže do Vučića, oni žele da iskoriste ovo... Ili treba tražiti izmenu zakona po svim ovim tačkama o kojima smo govorili. Ja mislim za ovaj konkretan slučaj da Branko Ružić nije kriv. Ali je kriv zbog svog indolentnog ponašanja prema našim stalno ponavljanim zahtevima da se štampanje udžbenika vrati kao monopol državi. Ali to je neki sporazum pre 20 godina potpisan. Ko zna ko... Ma treba to da poništimo, da odbacimo. Šta me briga, to su dosmanlije potpisivale. Mora država da ima monopol nad štampanjem svih udžbenika za osnovnu... Ili istoriju. Na svih udžbenika za osnovnu i srednju školu. I propao je naš zavod za zaštitu. Propao jedna izvanredna izdavačka kuća koja je štampala sabrana dela vrhunskih srpskih naučnika, sad je skroz propao. Sad treba da se integriše sa službenim glasnikom. Zahvaljujući Jeleni Trivan, koju sad svi napadaju, sačuvan je taj službeni glasnik. I on je nastavio da štampa veoma dobra i kvalitetna izdanja, od kapitalnog značaja. Dakle, ne za tržište. Kao što ovi prevode romane danas tih najprodavanijih autora u svetu, pa se ljudi jagme za jeftinom... E sad, juče je bila tema da li je Vučić trebao da odmah reaguje, da govori ili da govore policija, ministar... Pa govorili su svi pre njega, bila je konferencija za štampu. Ali on je preuzeo ipak odgovornost i izašao. Nije se skonao. Događaj je... Nije ovo popularno da se govori. Velike su emocije, ali on je izašao. Događaj je potresao celu Srbiju i trebao je da izađe pred narod. I dobar je govor održao. Ja samo jednom tu detalju nisam složio, ali je ostalo dobro. I dobro je što je to uradio. I taj njegov govor je bio pomalo, tako bih rekao, otrežnjujući ili relaksirajući ili tako nešto. Nacija je u Grču. A deca koja ne razumeju, oni se zezaju preko interneta i ona prave ovakve sad stvari. Evo imamo da pogledamo. Ajde da pogledamo, ćemo komentarisati. U pitanju je neka osnovna... Se bave. Organizovali, neko je snimao kamerom, misle da je to veliki neki štos, pa su pustili na internet. Jel im znaju to roditelji? Jesu roditelji seli i učio sa svojom decom? Otkud ja znam, znaju li roditelji? Trebali bi da znaju. Ali zna država i država treba da interveniše na internetu. Treba li nam Facebook? Ne treba. Treba li nam Twitter? Ne treba. Lako je tebi govor koji si isključen i sa Twittera i sa Facebooka. Pa krajnje je vreme da mi isključimo. Čekaj, on je isključen sa svega. Pa lako vama. Nisam sa svega. Zbog širenja govora mržnje, nego zašto? Nikad nisam širio govor mržnje, nemoj da izmišljaš, Mariću. Nego došao Befeld od Amerikanaca.
A ja mislim da treba ukinuti Instagram. Možda će vratiti te i on Musk kad je vratio Trumpa, možda i te... Ne, ne treba da vraćaju. Ja zaista smatram da to treba ukinuti. Vidite da nema ništa pametno. I da treba... Pa nema. Treba ozbiljiti taj internet. Google je, na primjer, dobar. YouTube... To su informacije. YouTube je dobar samo da se isključe oni komentari. Ili da se oštrije kontrolišu ti komentari. Ali postoje stvari koje su nedopustive. Postoje morbidne stvari, krajnje morbidne. Ali mi imamo jasno... Dakle, da društvo ne ispušta iz svojih ruku vaspitanje omladine. I drugo, da omladina upoznaje Srbiju, da se formiraju opet te goranske radne brigade, da rade na pošumljavanju. Da se deca druže s decom. Da se druže sa decom i da iskuse i fizički rad. Da pošumljavaju golet. To je opšte korisno za društvo. Da budu izviđači i da se takmiče. A od tih šuma koje smo mi posadili, to su sad ozbiljne šume. Posle 50-60 godina. Jesu, ima tih šuma i u okolini Sarajeva koje sam ja sadio. Ja sam sadio na Ravnoj Gori. Dobre, dobre, treba će nam možda opet te šume. Da. Ajmo opet da se uozbiljimo. Dakle, obnoviti Ferijalni savez. Organizovati letovanja u Srbiji. Kao što sada režim Teodora stvar, odmah smo to podržali, mi srpski radikali, što daje ove bonove, odnosno vaučere za letovanje u Srbiji. To ljudima znači. Nisu velike pare, ali znači. A to je izvanredno. Šta sada idu besna letovališta tamo da troše velike pare, da gledaju gde će ih ajkula uvesti ili gde će ih napasti meduze ili slične stvari. Toliko ima toga u Srbiji što treba videti, upoznati. Ima reka i jezera, ogroman broj, a imamo i to jezero na ulazu u Đerdapsku klisuru koje je izvanredno. Imamo prirodni, imamo Uvac, imamo nacionalne parkove. Dakle, tu bi trebalo usmeravati. Zabraniti da se organizuju školske ekskurzije u inostranstvo. Koji roditelj hoće da mu dete ide u inostranstvo, nek se organizuje, nek ga vode i nek ga šalje. A ne škole da to rade. I profesori na taj način da neku crkavicu dodatno zarade, jer imaju slabe plate. Nema ekskurzija u inostranstvo. Sve ekskurzije po Srbiji. Ako voli, nek izvoli. Znaš, treba tu čitav niz sistemskih mera provesti, a Ružić treba da podnese ostavku zbog udžbenika. I onda bude smijen. A nije on to, to je ko zna kad. On nije uveo, ali je kriv što to još traje. To smo se zalagali u vreme dok je Mladen Šarčević bio ministar. Nastavili smo pod Ružićem. Ružiću sam i neke rokove postavljao. Nije ispunio te rokove i zbog toga treba da ode. Ili državni monopol nad izdavanjem udžbenika. Dobro, to treba politička volja na najvišem nivou. Pa treba. A što nemate volje? To je neka druga tema, ali je sigurno da je ovo neko i čuo i da ćemo nastaviti da razgovaramo. Ponavljat ću više puta, Marić. Dozvoljeno je ovde. Ponavljanje je majka znanja. Meni se ne sviđa što piše u udžbeniku da treba biti janjičara, da je civilizacija danak u krvi. Tamo piše u našem udžbeniku istorije sad. A eto. Ko nam je napisao taj udžbenik? Nemam. Koga je štampao? Neki slovenačko-nemački. Ili Slovenci? Slovenačko-nemački. Ili hrvatski? Hrvatska uzeli su Bix, nama su uzeli. Nama su, ali još njihovo Bix. Hoćemo dalje. Pa ja mislim da su prodali. Dobro, sad kad smo zaključili repeticiju Mater Studiorum, mi nastavljamo dalje. Hvala profesor što ste bili sa nama ovoga jutra.